I pozdrav ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Minecraft kreativa. Ovaj klip će biti veoma kratak, ali sad ćete vidjeti ako je nekima ovo potrebno napravi kućicu na drvetu. Pa evo, prvo od džunglinog drveta poređate ovako i uzmete na bilo koje ovu majicu, ovako radite. I evo veliko džunglino drvo. Evo kako ono izgleda, može da bude i veće. Isto ovako napravite, ponekad se desi da bude manje, ponekad veće, ali evo ga. Ova dva su ista. Mi ćemo sada napraviti malo više njih i evo. Ovo je veće od ovih i evo kako možete. Ovo drvo je za kreaciju, evo vidite kako je veliko, može kuća da se napravi na njemu, može bilo šta. Ovo ovdje je bilo iz prošlog klipa, ovo je tabla za enchantovanje. A ovo je bio veoma kratak klip i hvala vam što ste gledali i ćao!